nisam, tare vozi dalje zemljače. Šta je ovo izvuko sunca ti poljebi mjeti? Čekaj, stani, uđi u London, prijatelju, uđi u London, prijatelju, uđi u London, čekaj, stani polako, prijatelju, da ovi uđi u London pa da se dogovorimo, eti. Dobro se zgrčio, gde si goti, prijatelju, eti? Gde si goti, prijatelju, eti? Gde si goti, prijatelju moj? Idi na malo, prijatelju. Idi, idi na malo, idi na malo, idi na malo, zemljače, da ti kupim bela kola i u njima sveta pola, tri kuće velike, sve od Amerike. London, prijatelju, London, prijatelju, možda uđiš u London, da li će ti zađeš, jer? Dođi kod neke, zemljače. Da, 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 ti si žena ta, ovde lepo stoji, zemljače. Da ti deki kaže, odmah da ti kažem, ovde lepo stojiš, uzmi stolici i sedi, jer. Ovo će, prijatelju, em što će da bude lepa, em će da bude kratka, jer. A, oće, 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 da je vodi u voće, da jedu smokvice, vidi ovo kako se... Aj, aj, sam bacio. Kud kad te sretoh, ja nema mira, lepota tvoja mene opija, a ti ne želiš da vidiš to, jer ima ženica stoj. Prestat ću da igra blonda zbog tebe. Pa šta da ti kažem, mnogo njih prestalo da igra šak zbog mene, zemljače. Mnogo je, prijatelju, likova prestalo da igra šak zbog mene, brate. Mnogo likova, prijatelju. Od kad te sretoh, ja nema mira. Tako je, prijatelju. Sad ću da ti pokažem što sam postao doktor. Sad ću vrlo brzo da ti pokažem što sam postao doktor. Vrlo brzo ću, zemljače, da ti pokažem što sam postao doktor. Au, majko moja, eti. Au, majko moja, šta uradi čovek, brate. Au, majko moja, šta uradi čovek, brate. Tu... I ovde, brate. Au, brate, mjene, vidi poziciju, brate. F5. Zapalim celo tablo. H3, G3, ne može. Tu pojedeš, tu ne može. Ovde, ako pojedeš tu, tu i visiš, tu visiš, tu good game. Ali si lud, jete. Kao mali sam upao bure šljive, jete. Kao mali sam prijatelj upao bure šljive, pa mi još uvek to drži. Bilo bure 300 litara, šta da radim, brate? Šta da radim, prijatelju? Bilo bure veliko, 300 litara bure je bilo, jete. Vidi ove šta radi, brate. Uff. Ćeš da vrištiš ovde, zemljače. Vrištat ćeš ovde ko gumeni zeci. Pivo, pivo, pivo! Mi volimo pivo, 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 pivo. Tako je, prijatelju. Vrištat ćeš ko gumeni zeci. Kao gumeni zeka. Moj maleni gumeni zeka. Kako da uzmete damo na sred table? Pa lako, zemljače. YouTube kanal DTCS. Sve public, sve da pogledate, bre. Pocepa mi majicu i sve, bre. Idemo, zemljače, bre. Može da uđeš... U London, zemljače. Gde si, zemljače, kako si šta radiš? Možda izađe, zemljače. Dođi kod dekija, bre. Od kad te sretoh, ja nema mira. Ovo su neke zamke, eti. Pa, zemljače, bre, mislio sam ja tek tako postao majster, zemljače. Čekaj, zemljače, ti stvarno mislio sam ja tek tako postao majster, na lepotu. Šta, nisam lep? Fen, češalj, papilotne, sve da spremiš. Gde mi moj doktor mi to kaže? Evo ti ide ovo, eti. Zamke, eti. Vidi, pogledajte čoveka, neće da preda, zemljače, neće da preda, nego znaš sad nešto on kao, koliko si daleko od Intermajstora? Kilometar, prijatelj, vidi ovo šta radi. Alo, zemljače, alo, zemljače, prestani da ladiš prasiće. Prijatelju, prestani da ladiš prasiće. Vidi ovo, vidi ovo, vidi ovo, brat. Alo, zemljače. Primi ga, zemljače, primi ga. Pa dobro, šta sad je? Pa šta sad je? Pa šta sad je? Vidi, ovo još igra. Alo, zemljače, alo, zemljače, digni ručnu. Reci, nije za mene šah, idem na prodajem patofne. Budem razvrst, brate, počeo deki da postaneš jemijec. Pusti jem, zemljače, da budem najbolji streamer na Balkanu, zemljače, da budem milion followera, milion saradnika, milion svega. Za početak zdravlje svima, zemljače. Gde si Hezbi, brate? Gde si Hezbi, brate? Dobar dan, dobrodošlo, moj gan, poštovanje, kako ti šta radiš je? Neko okreće prasence, 90, vrr, do kraja, zemljače, odvrni što se kaže, Dene, odvrni do kraja. Ko se s nama druži, život mu je duži, ko sa nama pije, dosadno mu nije. Jesi iš u bodnjake? Pa naravno, zemljače, nise, ko sam veliko drvo. Čekaj, stani, eti. Čekaj da namestim frizora, prijatelje. Ajme ljudi, tapkajte, molim vas, tapkajte što više. 200 ljudi na streamu, sunce li vam poljevim London, ali naravno, by Dejan Tase, to smo se složili. Kako treba da igrate neke pozicije? YouTube kanal, DTCS, sve public, sve možda pogledate, naravno.
Danas nema ovo ono, ma koga briga prijatelj, ja tu nešto mogu da uradim, ne mogu, god jem sad. Evo spremam, prebranim ribu i 40% slava, pa naravno, naravno zemljače, danas moram da postim, vidite da sam propao, pogledaj, ruke mi propala, čim ne jedem, onda sam propao, vidi ovo pozicije. Pa znači, naravno, nije smela to da uzme zbog bučke, što se kaže, na dve strane, god jem sir, i naravno, stara, vidi ovo, ovo je lepotica grada. Molim vas da se slika ova pozicija, ako nije problem. Kako dosvojite damu na sred table, 23. potez, sa crnim figurama, eto. Evo ovako, eto. Ako mogu da vas zamolim, znači ovako. Ne može tu, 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 ne može tu. Doktore, doktore, ajde reci šta mi je zaljubljena glava, ne može da spavaju.